Dragi gledalci kanala Media Group 011, nalazimo se ispred Narodne skupštine Republike Srbije, gde je u toku 331. dan protesta naroda u Beogradu. Znaš kako se učlani u mormone? Dobro veče učesnicima 331. dana protesta naroda u Beogradu. Sa nama večera Zorka. Zorka, 3-3-1 brojimo ispred Narodne skupštine. Da, reci. Kakav je osjećaj evo večeras na protestu? Pa lepo je vreme, jako mi po vremenu, onda se i mi lepo osjećamo. Iščekujemo još lepše vreme. I dobro raspoloženje ogleda. Da li ovde večeras vlada dobro raspoloženje? Vlada, mislim, da ne kažem normalno, lepo, opušteno raspoloženje. Diskusijono. Korisno provedeno vreme. Evo, kakva se diskusija vodila pre nego što smo mi došli sa kamerom? Ako možete malo da nam otkrijete. U ovom trenutku i ne samo u ovom trenutku, koje je najvažnije pitanje u našoj zemlji, kako koje bi moglo da bude stavljeno na dnevni red. I konstatovali smo da je to pitanje Kosova i Metohije. Da li možda postoji i opstane naša država? Upravo, malo da se nadoveže na vas, aktualnost dana je dijalog. A to je bilo znači danas u toku vesti? Današnja vest, dijalog, znači Beograda i Prištine. Miroslav Lajčak je jedan dan u Prištini, drugi dan je u Beogradu. A u tom kontekstu? U tom kontekstu. U tom kontekstu daleko je bilo i njih i njihovog dijaloga. Mislim, taj dijalog ne znači ništa, jer videli smo dokle je doveo. Do briselskih sporazuma, do direktnih izdaja Kosova i Metohije, postavlja granice između naše pokrajine, između Srbije. I to je sve urađeno u mandatu aktuelnog predsednika Aleksandra Vučića, do duše, za početok u vreme Tadića, ali je on to dokrajčio, baš putem dijaloga. Gotovo je taj dijalog treba priskočiti, odbaciti ga kao varijantu sa kojom treba ići i, kako se to popularno kaže, zamrznuti taj konflikt. Sve do određenog trenutka kada mi ne procenimo da treba da rešimo problem ili u skladu sa 1244, odnosno kompletna teritorija da postane ponovo sastavni deo Srbije kao autonomna pokrajina sa najvećim stepenom autonomije i ništa više van toga. Ali uvek i trajnu sastavu Srbije. Zorka, ništa. Kratka poruka sa 331. dana. Kratka poruka sa 331. dana je da ostane ovako lepo vreme, ali i da mi uspemo da smenimo ovaj aktuelni režim koji nam donosi samo nevolje, donošenjem novih, nemoralnih, nenormalnih zakona koji stupaju na scenu bez naše volje. Zorka, hvala vam puno. Dobro večer, sa nama večeras Verica. Verice, brojimo... Za ime, gospodine, pobeža svi ovi muški... Gospodin, a gospodin je uvijek malo stidljiv. Žarko je uvijek malo stidljiv ovde na protestu, ali na kraju krajeva uvijek da onako lep intervju, uvijek prokomentariše na lep način neko aktualno dešavanje. Verice, evo, brojimo 3-3-1 ispred Narodne skupštine. Volao bi da je manji broj, ali kad je taj, nema veze, nastavljamo dalje. Nastavlja se dalje, mi uporno evo izveštavamo svako večer ovde ispred Narodne skupštine. Vi uporno, bolje rečeno, nastavljate da protestujete ovde ispred skupštine. Pa kad nema ko, onda moramo mi. Ja pozivam penzionere, oni su slobodni. Izgleda palo je na penzionere da moraju da nešto preduzmu. Jedino penzioneri, ako misle za budućnost svoje dece, trebalo bi da izađu. On njih nema za čega da ucenjuje Vučić. Ali nije tako? Ili možda greši? Dobro, vreme će pokazati. To vreme pokazuje nešto u zadnje vreme da penzioneri i žene imaju više nego vi, nažalost, gospodine. I vaš rod.
Dobro. Verica, evo, aktuelnost dana je... Izvijeni bezobrazno sam, ali evidentno je... Dobro, iznosite neke detalje, iznosite, imate pravo na to. Ali evo, aktuelnost današnjeg dana je... Dijalog Beograda i Prištine. Miroslav Lajček jedan dan u Prištini, drugi dan u Beogradu. Očekuje se nastavak dijaloga. Srbija sprema dobar pregovarački tim. Tek sad. Da li je tek sad? Očekivanja su da Priština ispuni neke svoje obaveze iz Briselskog sporazuma. Šta da nam da jedan deo, a ostalo, pa i ostalo. Da ispoštuje pitanje oko zajednice srpskih opština. Zajednica srpskih opština ne znači ništa. Oni dostanu na teritoriju Kosova da prepustiš Srbe tamo. Mislim, međutim, neshvatljivo je i neprihvatljivo je uopšte razgovarati sa Kosovom. To je teritorija Republike Srbije. Uloženo je za Kosovo mnogo. Nije država ništa preduzela da se imovina crkava, manastira zaštiti, da se vrati. Nije interesovalo da se vrati imovina Srba na Kosovo. Uostalom, godinama sam plaćala kroz doprinos za razvijanje Kosova. Šta je sa tim parama? Mi za Kosovo vraćamo i dan danas dugove. Jedno osnovno pitanje je da li smo mi budale, da li smo mi normalni. Da mi poklanjamo Šiptari, koji nisu radili, koji su sedeli non stop na državnim jaslama i čekali su pomoć. Mislim, smešno je uopšte, ja ne znam šta oni imaju da pregovaraju. Je li to njihova babovina? Zašto ne pitaju narod? To njihova, to Vučićeva babovina ili onoga Borka Stefanovića, to čije je to? To je srpska imovina. Neka pokažu tapije svoje. Tapije u Beogradu i Kruševcu gospodinu nisu dali tapije za Trepču. Međutim, u Prištini su sve dali. Sve su dali. Naši pregovaraju. Ne znam šta pregovaraju i s kojim pravom pregovaraju. Jer to je srpska zemlja. Uostalom, ne znam, trebaju da izađu penzioneri, stvarno bi trebali da izađu da zaštitimo našu decu. Prvo Kosovo, pa posle će biti pitanje Vojvodine, pa Sandžak, pa će doći onog što kažu beogradski pašalog, a umeđu vremenu će zatrovati sve živo. I zapravo ovde je borba za opstanak. Spominjali ste trovanje, evo juče je se opozicija, da kažemo, na jedan način malo ujedinila po pitanju Požege. Boško Obradović i Jovana Stojković su imali, da kažemo, evo jednu onako svojevrsnu konferenciju za medije i jedan mali, da kažemo, performans na to pitanje. Kako vama to deluje, evo? To je sve više mlako. Meni to deluje kao predizborna kampanja, jer na licu mesta ih ne. Održali su jednu, kao jedan sastanak u Dobrinji, ali to je bilo u kući Miloša Obrenovića. Zatvoreno, bez ozvučenja, bez ničega, bez novinara, što je opštinska vlast Požege uspela da to prikrije. Zašto tamo nije bio Boško Obradović? I Marinika Tepić i Vuk Jeremić, zašto nisu otišli tamo? Zašto nisu otišli pa razgovarali sa narodom?
samo stanu ispred novinara i oni kao nešto se bore. Dobro, evo, juče su stali pred novinare, da kažemo, jedna vrsta... Nije to sve, samo... Jedna vrsta performansa na temu, temu zagađenja i svih dešavanja, eto, koje se dešavaju oko Požege. Da, ali treba ipak otići sa ljudima pričati i kazati im, to im se sprema. To se sprema. Ja sam čula danas jedan komentar gde je jedna gospođa rekla nekom čelniku opštine Požega, vodi računa kako ćeš raditi ovde kod nas lete. Da ne kažem šta. Kaže, ovde mi nismo za igru. Vi iz napredne stranke do slovce imate gde da se sklonite. A šta je sa onim narodom koji nema gde da se skloni? U ostalom, i ovaj gospodine u tom je rekao jednu dobru stvar. Na hektaru malina više se zaradi nego od kopanja ruda. Da hoće narod natera da rade po rudnicima, a zemlju da nam zapravo i da se selim gde ne pada mi na pamet. Zato ja i ovako kevćem, non stop izvinio. Ništa strašno, iznosite svoje neko mišljenje i iznosite čak i neke informacije koje vi imate. Verice, šta bi poručili gledalcima? 331. dan je, bližimo se prvo 333. danu, pa 350. i 365. danu. Pa eto penzioneri da izađu. Evo za početak penzioneri i najbolje penzionerke. One su najaktivnije i najostrije da izađu, da sačuvaju svoju decu. Perice, hvala vam puno. Voće na izbor, voće na izbor. Dobro veče. Dobro veče. Sa nama večeras Zoran. Zorane, brojimo 3-3-1 ispred Skupštine. Stvarno? Jel pao Vučić? Nije još. Evo, postavili ste pitanje. Kad će Vučić da padne? Jel pao Vučić? Kad će Vučić da padne? Pa kad se zaplete? Jel pao Vučić? Znači, jedino rešenje su izbori. Svi u kampanju, učlanjujte se, ja sam rekao Poju, da su učlani u stranu. Poju. Evo, nudim mu 50.000 €. Gde je Poj? Aha, tamo je. Tamo je Srđan Poj. Ja sam u DS-u kod mene u Rakovići bio na sastanku, krećem u lokalne izbore, ali i ostali. Evo, vi ste član Demokratske stranke. O, hoće, hoće. Ko reće nekakve još toga? Da li DS već, evo... Večeras ovog mesta možete poručiti da li DS kreće u kampanju za beogradske izbore 2023. Cela opozicija kreće u kampanju za beogradske izbore. Prvo su lokalni pa beogradski izbore. Bitni. Znači, prva akcija koja će biti ispred, čekaj, 12. ili, da, 12. će biti kao neka ketiranje građana ispred Skupštine grada. Da li DS-a, da li cijela opozicija, vidjet ćemo. Sam dobio tu informaciju, vidjet ćemo. Demokratska stranka, znači, večeras ekskluzivno, Zoran Nakić, kreće u kampanju. Idu lokalni izbori, dobro, prvo imamo taj glavni odbor gde biramo novog predsednika. I lokalni organi, tako da došlo sam sa sastanka, tako da pričamo. Vidjet ćemo, pazi, ali izbori se kuvaju. Činjenično stanje 2022. godine očekuju nas beogradski i predsednički izbori. To su zasigurno izbori. Možda budu i pre. Možda, možda i budu i ranije. Pre nekog termina marta, kada je... Da, moguće. Bi trebali da budu. Treba se spremiti. Dobro, vi idete da se spremite. Na lokalne izbore, svako ide na lokalu. A onda se vrh centrale bavi i Beograd. Evo, spomenuli ste na samom početku... Imam još jednu informaciju, da će kandidat Ujedinjene opozicije za grad Beograd biti Aleksandar Đorđević, znači proslavljeni košarkaš, kandidat Ujedinjene za gradonačelnika, naspram Šapić. Evo, to je informacija provera. Evo, vi ste otkrili jednu novu informaciju. Svarnična informacija, pa narod ne proveri po tog kanala i ne gleda malo TV, pa nek vidi. Ja sam to čuo, to je nezvanično. Moguće da će on biti proglašen za kandidata.
Aleksandar Đorđević Košarkaš je zvanični kandidat Ujedinjene opozicije naspram Šapića. Zorane, da li će doći do parlamentarnih izbora? Pored ovih lokalnih beogradskih izbora, da li će se možda... Da li ćemo spojiti gradske, lokalne, republičke i predsjedničke? Ne znam. Možda da Evropa natera da razduje, a možda i spoji se. A možda ipak ne pusti lokalne izbore za gradske opštine? Mora biti lokalne izbore. Prošlo je koliko već. A lokalni izbori su po planu 2024. godine. Lokalni su bili prošle godine. Tu ću samo malo da vas ispravim. Sam ja čuo nešto od lokalnih naprednjaka koji se pripremaju. Vidim da se sve stranke pripremaju za lokalne izbore. Znači oni već znaju. Ako već imamo mi kandidata za gradonačelnik, onda znači... Evo, Pokret 1 od 5 miliona imao tribinu. Nova stranka je pre par nedelja imala infopult na Čukarici. Prekupljala je potpise za slobodne izbore. Evo, vi ste večeras otkrili par detalja iz Demokratske stranke. Ne davimo Beograd skupljeni potpise. Svima sam u nekim prisnim odnosima. Ne, pazi, kandidat za gradonačelnika Vespu što je Aleksandar Đorđević, Košarkaš. Naspram Šapić. To je prvo, kad se osvoji Beograd, sve ide. To je ono što ste rekli na početku, kada će Vučić da padne. Ne, prvo mora da mu padne Vesić. To je osnova sva. Jer nema više smisla bojkotovati. Se bojkotuju sad izbori, to nema šanse posle za 5 godina. Mora se motivišu građani na lokalu, ako hoće, ako neće. Nemaš ti da kukaš posle 6 meseci izbora. Onda ipak neće Vučić pasti. Ako tako bude. Gde će Vučić pasti ako ne izađeš na neke izbore? Nemaš foru kako da ga skineš. Oni se već pripremaju na prednjaku. Čekaj, što biš, kad se zna naš iznenađe, na prednjaci se već prijatno. Na prednjaci se spremaju. Mi imamo kandidata za gradonačelnika. Aleksandar Đorđević, Košarkaš. Naspram Šapić. Pa narodu sad, ako neće da izađe, nek pusti Vučića, i Vesić je još 15 godina. Ja savjetujem da se izađe na izbor. Dobro, mi ste izneli savjet da ljudi ipak izađu na izbor. Pa kako ko hoće. Evo mi kuka neko posle 2 meseca. Što je stanje tako? Da se vratim na današnji protest. Kratka poruka. Nek narod izađe na proteste i nek izađe na izbor. Što više naroda da izađe na izbor? Ko neće na izbor, ne čeka Vučića na izbor. Zorane, hvala vam puno.